1, 2, 3. Ok, izbira. Saša prvi. Ajmo! Ajmo! Ajde! Ajmo! Znači, pobednik je Saša Venos! 1, 2, 3. Ja ću prvi. Ok, Dan ide prvi! 3. Bravo! Drži! Get it!
Santo! Ide, ajmo! Ajde! O, baš! Baš! Bravo!
10 sekundi! Davide, spremi se! Samo da se zna. 1, 2, 3. Ok, ti bilo. Ti si prvi. Radiša! Bravo!
1. Dragišo! Dupa, 2, 3. Nije ni osješno! Šta se stavio? Ajde. Ajde, prviš. Ajde! Treneš isto. Treće vreme. Muzika! Učeš jedan, šemo. Sada, zakuce. Ajde, Sane! Ajde! Sekundi, ajmo! 10! Gore! 6! 4! 3! 2! Bravo! Dragiš pobednik. Demo bre. Muzika. Ajde!
1, u finale ide Aleksa! Gori si ću gori. Biraš, ko će? Hoće. Ne, on bira. Ne, vera, pa on je bunar, ja sam na tezer. Ne, ko bije, ko će ti? Ja sam prvi. Ti prvi. On bije. Ajmo! Ljude! Bravo! Jedan! Ajde! Ajde! Bravo! Bravo! Drži ga! Drži! Bravo! Polako, ajde. To. Jedan! Jebote, replika! Ne, slomili ste ga sad, iskreno! Slamanje, slamanje, druže moje, slamanje! Bravo! Bravo! Bravo!
treće mesto ide... Sudije, 3, 2, 1! Replika! Dragiši! Brate, kažem da sve je bilo po propisima, nisam imao dovoljno para da potplatim sudije. Jebi ga, niste li da prihvatite 300 evra. To je to, o dugovima. Gotovo. Šta ti kažeš dobro? Ne znam šta kažeš. Ne znam šta kažeš. Venos ide prvi! Saša Venos protiv Alekse Damjanović, finale. Ajmo! Ajmo! Aplauz za Vladu organizatora.
To je to, ljudi, hvala vam puno svima i vama koji ste gledati. Nemoj onda do sljedeće godine.